alaikum za sve pratitelje našeg kanala. Evo, ja i Amar smo danas ovdje sa vama. Da se družimo. Yes, danas nismo išli, nosili hedije. Nismo mogli. Nešto mene glava boli, nešto se ne osjećam baš danas dobro. Tako da mislim da je plan danas da se družimo u kuhinji. Pravit ćemo pice. Evo, Amar je najavio. Danas pravimo pice. Sira. I danas u pokušaju sam da pravim tofu. Nadam se da će mi uspjet. Ako Bog da, i supu et iftaru. Tako da to će biti današnji meni naš. Jel tako, Amare? I mi imamo menije. Da napišite naša svakodnevnica, mi ćemo šta god donesti. Pa vidiš, dobar je. Dobar je. Evo ovako, ja ću samo reći šta ću ja ovdje staviti u ovu picu, a u međuvremenu da kažemo da je Amar danas i Fatih išli prvi dan su imali u školi. Predškolsku. Možda ne ispravit će od mene, pa hajde. Pa tako da će Amar ispričati kako je bilo i šta je bilo sve. Ja ću samo pokazati šta ćemo staviti ovdje. Znači ovdje imamo brašno. Ja ću praviti neke dvije manje mini pice. Tako uzet ćemo ove soli. Ja tu sve od prilike onako. I malo šećera. Malo. Uzet ćemo ovo germi. Germi treba se stavljati u odmah. Kvasac. Ulje. Evo stavit ćemo i ulja. A šta je, Amare, to tu i pored nas još? Je to mlijeko? Ja. Ovo. Aha. Pročitaj šta piše. Jogurto. Jogurt. I stavit ćemo malo jogurta. Ako može i napise još. Čekaj, moramo ga malo promučkat. Da bude dobro. Ajmo, mučkaj. Vidite mašine za mučkanje. Ako hoćete, poručite. Mašinu. Ja, Amare. Ovako stavit ćemo malo ovog jogurta. I ovo ćemo zamijestiti sa mlakom vodom. Nisam. Evo ovdje imamo mlake vode. I to ćemo uzeti. I malo ćemo sa vodom zamijestiti. I ti sad nećeš. Amare, ti sad nastupaš. Sad Amar nastupa. Prvo Amar će reći. Kako nam je bio u školi? Hajde, ispričaj. Hoćeš sjest gore? Ako ti je lakše. Hajde. Mi kad smo došli, prvo sa nama bile mame nešto pričali sa učiteljicom. Pričali. I onda kad su oni izašli, mi smo se ispitali, ja i učiteljica, svi su. Predstavili se. Ja, kaže, Amar. Ali ja sam čula nešto da je ona tebi nešto bila pogriješila ime. Je li to istina? Jest, to. Pa da nam ispričaj. Ja se ne ljutim. A ne ljutiš se? Samo je pomalo pogriješila. Pa kako je pogriješila? Šta je rekla? Emir. Ja. Joj, pa kako to? A svima pogađa imena. A samo tebe pogriješila, ja. Kaže Emir. I šta je bilo kad si podigao 2 prsta? Što je bio? Ništa nije bilo. Šta je pitala? Pitala nas je prvo. Šta volite najdraže crpiti? Ja sam za utor neku školu. Kaže, Fat kuću. Kaže, kao vam je najbolja boja? Kaže, ja zelena, kaže i fažana. Nije neku zelena. Ja. I kaže, šta se radi u školi? Kaže, ja učim. Pa ti onda bio najbolji tamo. Nisam ja bio sam najbolji.
pitao nas za pjesmice. Nisam znao ništa. Nijednu pjesmicu A nisi hvala znao. Bog pa me nije pitao. Joj, hvala Bog. Pa nisi znao ni ringe jaja, ni tašun tanana. Pa ja nisam znao da je za bebe pjesme. Pa to ćeš sve učiti u školi tamo. Tako je sutra da ćemo učiti neke pjesmice. Jesi li zapamtio kako se zove učiteljica? Kako? Meriva Kosovac. Ajde, dobar si. Sad ću opet krenut vam. Lijepa mu je učiteljica, prijatna. Kako ti se sviđaju drugari i drugarice? Pa nije bila ona što sam ja čula. Ko? Jedra. Ko? Koju sam ja čula, ona nije bila. Aj, nisi je prepoznao. Neka drugarica, jel? Ma ja neka mala curca. On je sebi već tamo vidio. Imaš 2 mine. Jel U stvarno? razredu imaš 2 mine. Jedna mala, jedna velika. Čuj. Jesu Jesu. lijepe? Pa jedna je mala, jedna velika. Ja. Sad ću ja reći lijepa. Jer sam je vidio. Jer Ja sam je nije on prepoznao. danas ništa ni toliko gledao tamo ti djevojčice. Danas mu je bila škola. Ma ja prvi dan tek. Kad je zviznio, mogu sam začepiti uši. Pa nisi mi ono zviznula, ona je zvonila. Pa zvon, aj zvon. Evo ja Marči sutra ako Bog da Ić učit u školi. 20 do 8 mora. I sad me oni neće vodit. Sad ću ja ići sam sa autobusom. To samo prvi dan te vodi, jel? Ostalo ti sam. Ja. Evo ovako, evo ovo je tijesto gotovo. Jesi li se naspavao? ostaviti. Evo ga. Da nadođi. Pokritiš. Evo ovako ćemo ostaviti pa kad To je bude za tijesto spremno, za hljeb. pizza. A možda i hljeb bit. Evo nas do onog dijela Gdje se riži. kad ćemo ovdje na renda Priprema za picu. sami sira. Meni je mama rekla da ću stavljat što treba na picu. Pa hoće, eto, tu će biti njegova jedna manja pizza. Da ćeš malo i ti tog. Pa hoću, ali nećeš ti praviti, ti ćeš samo stavljati. u Znam, ali da ćeš. Pa hoću. Amare, nisi mi odgovorio na pitanje, jesi li se naspavao? Jesam. Hm? Jesam. Fino. Fino. Sigurno. Spaval ti se sad? Ne spava, ja mu još govorila, baš je poranio, još mu ja govorila, haj spavaj. Pa rekao si da idem. I nije. Rekao si Gdje? da idem u 8. Pa moraš u 8 došli, ali ja kažem kad smo došli, mi smo došli, vratili se možda neki pola 10 bilo, ja mislim da je bilo. Pa. Evo, pripremili smo ovdje malo ovi salami i sira. Ovdje smo malo stavili ovu suvog mesa. On je se sa... Napravit ću, morat ću i njemu jednu, obećala samo da ću mu dati jednu manju picu. Koju ću ja napraviti? Da i on će napraviti. Často. Šta je? Svojim. Častom. Ja. Šta ti je čast? Ja ću napraviti jednu malu pičicu. Može. Picicu. Ja sam rekla da ću ti ostaviti. Šta ostane, to daj meni odmah. Hoću. Eto, ja ću njemu. Ako ne ostane ništa, probujem onda. Neće biti problem. Ostaće sigurno. Ma hoće. Ja sam rekla da ću ti ostaviti. Pripremila Vidi sam ti ovdje optice. jednu tepsiju. Koju ću ja koristiti. I to ćemo Amaru dati. Pa da probamo, da vidimo kako će Amar napraviti. Koja tepsa? Ova do? Ta okrugla. Pa što će meni dove pek papir? A, da se ne treba. uprlja. Treba tako. Treba svima pek papir. Ne treba. Ja kad mi je mama rekla aj daj pek papir, ja sam drugi pek papir uzeo. A ona htjela prvi. Čuj. A to je bila folija. Ja. Aj,
Nije to ništa. Aj ti nama sad ovo odnesi tamo, Marko. Marko. Ovako ćemo. Vidi kako se tu podeblja. Hoćeš onaj sa oklagiju? Ha? Hoćeš sa oklagiju? Mama, Hoćeš nam moći, Amare, ti donijeti u malu oklagiju? gdje mama? Pa tamo iza. Mislila sam ovako i ruku. Pa jesu, ali ne Ali znam moraš- da. Maloma. Nije to duša malo. Morat će kamerman. 3. Eto ti. Donio nam je kamerman. Nisam mogu ja zato što je bio daleko. Maj. Amar nije mogu da donesi. Zato što nije mogu, Vidi, jest dobro. nije mogu da dohvati. Brašno se sad ne smije jest. Brašno je, živo se ne smije jest. Amare, Šta? postiš ti. Posti. Eto, čuli ste i Amar nam posti. Ja sam to rekao. Sad ne morate Čekaj znati da da malo ja sam- ne postim. Ja postim. Evo da onaj pet papir što mi je Mina Evo, dala. ću staviti. A Mari će ovdje praviti. U ovu Ali peću. neće biti velika pizza. Malo manja će biti, ali... A nema veze. Evo ovako ću ovu. Ovo ćemo Samo nemoj još- dirat Tamare tu, hajde, skloni se. Ajmo, evo ga i druga tura, iza nje nema više tura. Ovo je Amarova, pa Treba ćemo je malo dobro. nemoj tu duša. Samo čekaj tu dok ti mama sad Samo ću stavi. je samo malo ovako i da je samo malo pomaknimo. Pa ne moraš to pomirat. Pa nek stoji ovdje, nema veze. Nema veze, Kad se malo. Amar je nestrpljiv. Nisam ja nestrpljiv. Zbog tog brašna može se kasljati. Misliš da si alergičan na brašno? Jesam. Hm? Mhm. Misliš? Što se mora dirat brašno? Pa kako bi se napravilo? Pa ne znam kako se napravi. Jedna mini pizza. Mini pizza će biti moja. Hop, hop. Gongo. Evo ga. Tako. Ovo ćemo sad ovdje. Ja ću njemu sad staviti ovdje na ovu pizzu. Da ne bude... Nemoj ti to dirati tako, nemoj. Treba se Samo- oprat ruke. Ajde, idi Stanite malo. Ja sam alergičan na brašno. Da se mora oprat Pa jesam kad je bio mal, baš mi je u bolnici rekla da je alergičan i na brašno i na jaja. Pa kako je onda jedim? Ali to je možda vremenom više. Pa dobro, dok je bio manji. Tad je imao 7 mjeseci i tad je bio Amar u bolnici. I kad je babo bio u bolnici, mogao me krvni čovjek. Jo. Kad me baba se operisu, onda smo mi njemu išli u posjetu i čovjek nije gledao ispred bolnici. Priču. Mogu ga udariti. Kad je Dađa upao u auto, Da Dajđa nije udario, ne bi vidio, jel da? pa gotovo pizza. Čekaj. Sad ću Treba Miriši na kečap. staviti salamu i sir. staviti dozgu što ide. To ću ja uraditi zato što je ovo moja pizza. Hoćeš. Moram ja sve uraditi. Hoćeš, to će biti tvoja pizza. Sad ću ja staviti ovdje što mi ostane, ja ću Amaru dati. Amare, duša, pogledaj sad ovdje kako mama znači. Ja ću staviti ovdje salami. Znam. I ja sam, rekao sam da sam bio kuhar. Ja znam, ovako uzmi suj samo ovako. Pa eto, stavljaj tu i na svoju Hajde fino Stavljam. rasporedi. salami, haj. To ću malo. Kako budeš stavio, tako će ti biti. A ovdje ćeš biti cijelu salamu. A ne. Ovo vi što zgrabi ona.
Ću ja zgrati. Ali moraš rasporediti, hajde malo. Pa više sam Pa ja, rasporedila. do kraja skroz. Ajde. Skroz do kraja, Amare. Znam. Nemoj na Ma mene nemoj, svi. mama, hajde pusti da neko. Pa malo da Ma, mi hajde on neko. pomogne. Zna on to. Grad svoju piću i eto. Ajde, može. Ja sam prvi uzeo sir. Može. Evo ovako stavit ćemo. Ja mislim da će Amarova biti bolja. Nemoj sad sira, dušo, de prvo to što ti je ostalo. Ovo ti biti sve ti ja ostavila, ovo tebi da staviš. I stavljaj sve okolo ovako. Do kraja. A može se i sa vama staviti na srgao. Pa može. Kako dobra kombinacija. Jes dobra kombinacija. No, ja uzem sir. Šta si rekao da si ostavio mene? Uzem sir. Ljuj, kad te tamo vidi oni djevojčice, odmah će te tamo poželjet. Za njih hoki poki. Sad mama. Odmah će te poželjet tamo reće, vidi dobro kuhara. Ja sam kuhar. Izvini, Hoćeš ti da staviš? Ha? Ovako ću. Hoćeš ti da staviš ovog mesa? Pa nek Ja ću stavi na malo. svoj staviti moje meso i eto. Da ću i to. Ovako ćemo. Tu da ćemo staviti jednu. Trebaš to samo malo rasporediti u meso. A rasporedit ću Evo. samo što mi ne daš meso. Pa evo ovako, vidiš, evo ovako. Staviš, Maja. Nek vide 4. Nije ništa, to je to od... Evo ovako stavit ćemo. Sada i meni. Ej, ne možeš ti ovo, aj ovo će mama. Aj. Evo. Ma šta se briniš? Ne može ništa. Dobro. Ma to je moja od kečapa pizza. Još ćemo samo Ićemo. origana staviti, to smo zaboravili donijeti, da vidimo samo. Origano! Evo. Nadam se da vam se sviđa moja pizza. Meni se sviđa. Evo malo ćemo ovako posuti ovog origana. Ja svoju stavim malo da se peči. Treba staviti svoju da se peči. Sad ćemo malo čekati, samo jedno 2-3 minute. Može da, onda ćemo je staviti. Nek se Da nam peči. malo nadođe ovo tijesto i onda ćemo peći. Evo dragi moji, sad da ja pripremim i ovu tofu. Meni je prvi puta, tako da i da jedem i da pravimo. Nismo nikad do sad ni pravile ni jele, tako da ovo je prvi put da pravim. Ovdje sam uzela pola maslaca. Kaže da ne može kao margarin, da baš ide maslac kao da se koristi. Pa tako, evo da. I s tim još odlučila žena da pravi tofu, a nisam još našla mladog sira. Kažu da ide i mladi sir. Pa taj drugi put kad budemo pravili, stavit ćemo i mladog sira. Kaže tofa kao sa više sira. Tako sam ja tamo slušala i savjete tamo što su žene pravile prije. Evo ovako, ovo je se otopilo. Pa ću ja dodati ovdje ovog vrhnja. I onda ćemo ovo da nam malo prokuha. Ćemo dodati, imam ja pavlake ovi domaći i ovi pavlake u kutiji. Pa ćemo to sve sjediniti i onda kasnije ide ovaj sir, ovaj edamer, posolit. Mislim da će biti to top. Valjda će nam se svidjeti. Top topa. Evo sad ćemo odmah i ove pavlake. Malo ćemo smanjiti. Ovo nije puno. Ovo je domaća.
I ovdje ćemo staviti još malo vode. Ako nima sira, ima bar ovo. No, hajde, možda će biti gore. Vidjet ćemo. Baš sam jutros čitala da neko pravi sa jajetama, neko kao bez. Pa ja sam gledala tu baš i da Pa stavljaju tamo. podijeljene su mišljenja, neko kaže da je ljepše ovako, neko onako. Ono, i ja sam gledala pa nešto brašno stavljaju, pa ja neću staviti. Pa dobro, vidjet ćemo možda do kraja Ramazana pa napraviti Ja možda više puta, više napravim. na više načina pa vidjet kako će biti. Stavit ćemo. Ne znam se dok se Sol. ne pokuša. Od prilike, valjda nećemo prisoliti. Ma dobro, bolje meni. Može se kasnije posoliti još. A što je Ramazan pa ne može nikada pruda. Tako da, ko Bog da, bit će to dobro. Evo još ćemo staviti ovdje ovog sira. Edamera rendanog. Evo ćemo čekat malo da nam prokuha. I onda ćemo servirat. Pizza, evo, jedna se već peče. Evo i druga. Još malo i još supi napraviti ako Bog da i to je tu. Evo ovako u nastavku našeg ovog videa je nam se priključio i naš Bilal Salam alaikum. koji je došao iz škole. Bilal isto u posti i može li se duša posti? Može. Može, jel da? Maja, nije naporno, nije nešto. Evo ovako, naš iftar je gotov. Pice su gotove. Ja ne znam da li možete ovdje prepoznat koja je Amarova pizza, a koja je moja. Ajma će prepoznat. Misliš? Ja mislim da je ovo Amarova, a da je ovo moja pizza. Ili griješim? Ha? Greši sve, mama. Tu je tvoja, jel da? Jest. Jest. Evo ovako, ova tupa nam je gotova. Mi ćemo još, ima još malo do iftara, još nekoliko minuta, pa ćemo mi ovdje servirati ove zemljene posude. Ovdje nam je isto gotova supa. Bez supi Nema ništa. Ništa nema. Ništa. Ali se odmah treba produžiti. Svako večer pravimo supu i tako nam je ostalo uvijek ono što kažem. Topa je, znači ja mislim top. Top. Znači, to puće, kad bude vreme za puće Ramazana, ta će i puknut. Moramo onda jesti. Čekamo top, kad bude top, onda ćemo ako bude Neće čekat. odmah. Tako da, dragi moji, zapratite nas i sutra ako Bog da u sljedećem videu. Nadam se da ćemo ako Bog da sutra nešto snimiti drugo. Ne znamo, ne možemo obećati ništa šta će to biti. Uglavnom bit će nešto od nas. Tako da svako dobro od srca vam želimo. Evo, hoće li Bilal sad odjaviti? Bacite like. Bacite like, subscribe, pretplatite se na naš kanal Podržite. i ovaj manet. Hvala, Manet.